ti ako nešto pogrešim, nemojte da zamerite. Nema problema. Moj otac posle moždanog udara imao je demenciju i Alzheimer. Lekari su rekli da je izgoren dio mozga gde pamćenje i rasuđivanje može da bude mnogo loše tokom godinama ako normalno ima veka. Moj otac od 2018. godine, kad je imao mozečni udar, dan danas je živ. Međutim, prije godinu dana on nas nije prepoznavao kod kuće. Mi smo imali problem da ga nahranimo, da ga operemo jer je u pelenama, da mu smenim pelene. Napadao nas, bio je agresivan, ržao. Dali su mi se psihijatrije neke vrste tablete kao terapija koja treba da pije, ali bio je kao biljka. Imate biljku kod kuće koja ne funkcioniše, ne ide, ne zbori, ništa, jednostavno leži. Kada ga ustanem da sedne, on samo sedi, ne komunicira i još uvek rže kad mu neko od nas priđe. Jeo bi samo kad bi bio mnogo gladan i jeo je nekako čudno kao oni ljudi koji nemaju osjet, ni svest, ni kulturu za jelo. Strašno mi je teško kad ovo pričam, ali nemojte mi zameriti. Tokom jednog dana, kad je Adelina šetala Daliju i ona mi kaže kako je tvoj otac, kažem tako i tako, otvorila sam se jer držala sam dosta dugo sve u sebi. Predložila mi da probam. Kaže, mnogima je pomoglo, probaj, ništa ne košta, osim normalno, koja mu je cena, ali shvatila sam da ona kaže da probam da nađem neki lek, jer možda je lek u samoj prirodi, a ti nisi svestan. Kad sam otišla kod psihijatra da joj pokažem koje je sastaje iz ovih biljka, ona je rekao slobodno možeš da mu daš, do sad sam ti davala ja ginko, ali ovaj ginko koji on prima i ostale vitamine nisu isti kao ovaj proizvod. Počela sam da dajem momoću, te kapke, svakog jutra na gladno, tako jedna pimpeta. U početku jer nisam smela da dajem i uveče nisam znala kako ću da reagira neki organizam. Tokom 4 meseca, čak i moj brat bio tako začuđen, kaže dođi da vidiš. Namestio se na krevet, podigao svoje noge sam na onaj geg gde leži i stavio noge na dvoset, svoje telo na troset, otprio se na jednu pernicu i gleda televiziju. Čovjek koji nije mogao ni da pomeri prst, sad je pomerio celo telo. Kad smo mu prišli, on je rekao, kad smo ga pitali, znaš li ko smo mi? On je počeo da reagira kao, jeste vi normalni, pa da, ali nije to rekao, nego je reakcija bila kao i kaže ime mog brata, kaže moje ime, a onda sam ga pitala kako se ti zoveš. On je rekao i ime i prezime. Izvinite. U tom trenutku nisam ni mislila na kapi, koje je primao, samo sam bila sretna što nas prepoznaje. Posle izvesnog vremena on je počeo i da priča i govor da se vrati, ali sve je to usporeno. Neću prestati s kapima, refine, podržit ću dalje da dam mu mocu, jer sam u međuvremenu videla šta se mu desila, onda sam počela i ja da pijem. Imala sam ciste u toku klimaksa, koje sam operirala to 2 u različitim periodima. Onda mi je ginekolog rekla da sam podložna i da opet imam ciste. Trebalo je da napravim pap test i eho za 1 godinu. U međuvremenu sam počela sa kapima, kad sam ih pila i dan danas ih pijem i neću ih nikad ostaviti. Otišla sam na ginekolog na pregled, ona kaže nema ništa, sve je čisto. Tada sam i njoj pokazala šta pijem i šta unosim u organizam. Ona je potvrdila da već zna kako i zašto nisam znala, međutim i ona zna.
iako je ona znala, ona je meni dala da pijem Menovital i Lekolit, to pamtim. Ali kad sam izračunala, kažem, zašto da dam ja 3200 svaki mjesec kad mogu da dam za Refine? Kapi? Pa šta, evo, mom ocu je pomoglo, što ima demenciju i Alzheimer, i oprostite. Onda sam ja produžila terapiju. Ja mislila sam da neću da plaćam, ali nešto je mnogo jače. Prije nekoliko dana sam Madelini otišla u posjetu samo da je pokažem slike. Moj otac je tokom vremena dobio boju na prstima. Rekli su da sa tokom terapije će se to sve očistiti i regulirati. Međutim, nije on pio terapiju, on je pio Refine i pije Bipreso i Amlopidin. To što su mu je internist prepisao, ništa nisam mu davala od psihijatra i dan danas mu ništa ne dajem od psihijatra, samo Refine. Kad sam videla prste na stapu, jer mu zbog higijene normalno da operem i da izračem te nokte. Nikad nisam ništa stavljala u vodu osim onu morsku sol, onu krupnu morsku sol. Ali toliko malo koliko da ima nešto unutra. Kad sam videla, nisam mogla povjerovati koliko je ta boja smenjena i na ostalim prstima nema, ali na jednom od palca je počela i boja da se osvetljuje, a i mu raste pola njegov nokt. To sam odnela Adelini odmah da vidi. Nisam mogla da vjerujem šta sve može da se desi jednom čoveku, uzimajući samo ove suplemente. Hvala ti puno od srca što si mi uopšte pitala kako sam i kako mi je otac i što si mi predložila ovaj Refine. Prosti, molim.